u Atini na kući. I postoji još je ostao, jer smo golubarnik u Atini još stoji, mi ga nismo transportovali. Jedan savremen, prelep golubarnik. Pa onda smo rekli, nikad se ne znamo za ćemo, ali to je na kući, na Paljofaler, gdje imamo jedan jako lep stan i ostao. I to je bilo neko moje remek delo, kako sam je uspeo da na tu zgradu postavim taj veliki golubarnik. Ja sam tu golubario. Inače, u svakoj kući koja je bila u ugovoru, kao naš porodični smeštaj, bila je ta jedna klauzula da mora se obezbedi mesto za neometanje čuvanje golubova. Ne zbog toga, jer to treba da budu i dobri uslovi. I da se ne desi slučajno, što vrlo često ovde u beogradskim uslovima, ovde ne, ja upravo sam po nekim regulativama udaljen po 15 metara od svakog mogućeg mokrog čvora i komšija, da niko ne može da me tuži. Inače, postoje dosta strogi uslovi za čuvanje golubova, tako je da jednom prilikom je bilo u Solunu, da što je istina, da prva komšinica gde je bio postavljen golubarnik je bila alergična na perje. Ja u tom slučaju sam morao da reagujem. Ja sam morao da sklonim golubove sa tog mesta i da im tražim novo mesto. Sad mogu da zamislim, kako izgleda kad selite, pakujete život, idete negde, a onda još pakujete i golubove? Ne, golubove ne pakujem ja, to je zadovoljstvo koje Dušan zadržava za sebe. Ali bile, ja smijem samo da prekinem nešto, će biti interesantno za golubare. Kad smo se selili iz Šibenika u Novi Sad, i ja sam normalno rasklopio golubarnike, popakovao golubove, sve je to krenulo, golubovi su bili u mom automobilu, a golubarnik je bio na jednom velikom kamionu. To je bio metalni golubarnik koji je sada sa Crvenog krsta završio negde ovdje u komšuluku, poklonio sam ga jednom golubaru. I kako sam ocelio sve golubove, ostade, javlja mi, ja zaboravio si, kaže, jedno mlado. Mlado golubiće, jedno dve nedelje i tako dalje. Šta da radim? Preko uzmi hranu i kljukaj ga, a vodu mu daj iz usta. I tako smo mi kao klinci radili. I šta se desilo? Ona je, nena bila što je sada razvijajući to kako ga je hranila, ta ptica je shvatila nju kao normalno, kao neko ko te hrani. Kao izvor života, ajde možda kažemo kao majku. I kada sam ja te golubove u Novom Sadu privremeno, dok ne montiram golubarnike, stavio kod mog jednog velikog prijatelja, voleo bih i da pomenjem njegovo ime, on je bio jedan profesor i veliki trener u Novom Sadu, pište Stevana Šmita, i kako smo, je ona donela kanakno to golubče, sad ja hranim golube, ona dođe, a ovo trči kod nje, ona uopće ne gleda hranu. Jer normalno, ono ne zna na drugi način da se hrane, eto, to je tvoje bilo u meči. To je bilo lepo, da. I toga se verovatno nikada ne bi setio da nismo ovdje u razgovoru sa vama. Kako izgleda to preseliti život i ići s mesta na mesto? Pa ima različitih načina kako možemo da gledamo na to. Ili kao žena pratilja, ili kao neko ko ima sreću ili stice okolnosti u životu da vidi mnogo šta što drugi bi samo poželeli. Ali ima jedna poslovica, ja stvarno moram da vam ispričam, to zapravo priča o jednom utvrđenju, gradu sa utvrđenjem. Dolazi mlad čovek na kapiju tog grada i starica ga pita, odakle si? Kaže, baku, kako je u ovom gradu? A ona kaže, kako je bilo tamo gde si do sad bio? Ja, znate tu priču? Ne. A on kaže, bilo je strašno. Ona kaže, isto tako i ovdje. Sljedeći koji je došao rekao je da je tamo gdje je bio bilo divno. Ona kaže, isto tako i ovdje. Tako da živjeti tamo ili ovamo ili ne zavisi od toga gdje smo nego kako smo. A jeste bili nostalgični oboje? Baš smo pričali neki dan o tome. Mm-hmm. Pa zamislite, nismo bili nostalgični, ali smatramo sebe velikim rodoljubima. Ali to ja mislim da... Što znači nostalgičan? Da patite za nečim što vam nedostaje tamo ili da priželjkujete da se vratite što pre ili da vam nedostaju neki ljudi ili... Vidite, mi nekako nismo se nikada osjećali da smo van zemlje. Imali smo svakodnevno po nekoliko telefona sa decom, prijateljima. Imali smo, ono nije bilo u početku u Grčkoj, nije bilo ove kablovske televizije i satelitske. Imali smo sve moguće programe, sve smo živo gledali. I najteži period, sigurno oni koji smo mi doživjeli, to jedino kada smo se bili, kada smo se osjetili
najpovređenijim je sigurno bilo bombardovanje u Beogradu. To je bilo stravično. I to je bilo stravično. I ja sam, sećam se onoga dana kada je ono počelo, to verovatno građani Beograda nisu imali zbog blokade prilike da vide, bilo je nekde oko 5 ujutru, na CNN-u sam vidio, noćima nisam spavao, onaj semafor pored MUP-a srušeni, kako, ako se sećate tog semafora koji se ljulje i taj slika stalno prema mene, ali mi je pomogao nešto drugo, u nečem drugome. Pomogao mi je da upravo shvatim tu široku demokratsku dušu Grka. Jer sam bio kao trener okružen bogatim nekim novim talasom ljudi, da to treba ispoštovati, ispratiti. Međutim, često sam pitao, pa gde je sad ta ogromna helenska kultura? Gde se odmela sem jedne božanstvene muzike Grčke i svega ostaloga, gde su jako talentovani, specifične te njihove narodne buzuke muzike, gde se to sve odmela? Međutim, tada tu podršku koju smo mi dobili od članice NATO pakta i od grčkog naroda, 97% tog grčkog naroda glasalo protiv bombardovanja. Mi sada puno polemišemo o NATO-u i o svemu, da li ili ne, ali tada je grčki narod bio 97% ne protiv bombardovanja srpskog naroda i tadašnje Jugoslavije, a dok je grčka vlada i vlast potpisivala svakog ponedjeljka nastavak bombardovanja. To je nešto bilo i tu smo mi bili opet kao ti naši ambasadori, igrajući utakmice i Grčka liga je bila tu jako interesantna, kasnila je sa početkom utakmica 5 minuta, ali to su bile jedini trenuci gde nam je bilo jako teško. Pa kako se sve lomilo preko svih poslova, tako se naravno lomilo preko sporta, ali nekako transparentnije čini mi se. Pa se onda događalo da ste morali da imate razumevanja prema recimo sportistima, košarkašima iz Slovenije kad vam kažu bit ćemo proglašeni nepodobnim ukoliko budemo igrali za reprezentaciju. Vi imate jako mnogo informacija, pratite sport, ali tu sam ja često preuzimao neke odgovornosti, znate. Jer, recimo, igramo polufinale prvenstva Evrope, nama je svima jasno bilo da se raspada zemlja. Ali svi su molili Boga da odigramo makar zadnji put kao tim, da budemo svi zajedno. I sad opet nešto što nije možda bilo u emisijama, možda se zna, možda se ne zna, baš ono neposredno pred sastanak. A mi obično držimo sastanak negde između 3 sata pred utakmicu, da bi ušli u slačionicu sat i po pred početak utakmice. Kuca mi je vrata s doce. Da li mogu da uđem? Uđe. Znate, imam ga veliki problem. Rečeno mi je da ću da budem izdajica mog naroda ako budem igrao ovu utakmicu. Šta da radi? Rekao, nemoj da igraš, nisi spreman da odigraš ovu utakmicu. Ja ću da preuzem odgovornost. I tu smo se izgrlili, izljubili, to je tako završeno. Saopštio sam igračima. Jedino što sam izvređao jednu gomilu na izlazu iz hotela, grupu slovenačkih novinara, ne treba, rekao, da kontrolišete ovde, ja rekao, kontrolišem sve u ime igrača i svega ostaloga. Međutim, mi smo ostali neverovatno veliki prijatelji, kao sa svim igračima. I dan danas, i bila je jako lepa, je bila jedna emotivna baš scena, kada je na ideju Saše Đorđevića, kad smo pozvani na njegov oproštaj u Ljubljanu, išli smo u jednom društvu gde su išli Đorđević, Divac, Danilović, Paspalj i ja. Išli smo istim avionom. A ovaj se setio da mu na oproštaju napravi jednu medalju, njegove reši ono što nije dobio. Kao da mu da, to je bilo možda neke, ne znam koje godine je bilo to možda pre jedno. Pre 5-6 godini. Tako da, kako god mi rekli da u politici nema sporta, da nema politike u sportu, nje toga ima, ali trebalo bi da bude u nekim razumnim merama. Digla se velika buka koja se odnosila na igrače pre nekoliko godina koji su izjavljivali, pa je baš nisam znao da je tih dana evropsko prvenstvo, zauzet sam i nekako se nisu odazivali da igraju u reprezentaciji.
nekada je bila čast igrati za reprezentaciju, a to ne odgovara mom tajmingu, to je malo problematično. Znate šta, ja pre svega ne verujem, čak je bilo nekih izjava, mi smo patriote i patriotizam se ne stvara razgovorom, govorom preko patriotizam se pokazuje i dokazuje. On može se dokazuje na terenu, on može se dokazuje na ulici, on može svuda se dokazuje, se pokazuje. Koliko ko voli svoj narod. Tako da ovde ustajem u odbranu svih tih igrača koji, siguran sam, da ne postoji ni jedan jedini igrač koji bi rekao ja ne mogu da igram za reprezentaciju jer treba, recimo, da letujem ili ja treba da biram kuću i šta je znam, bila nekih izjava. Mislim da su da je bio slab kontakt sa tim igračima, da je bila jako slaba komunikacija sa njima i da ti igrači na neki način nisu u ta teška vremena koje su bila za našu zemlju, embarga i posle embarga. Ja sam prevukao najteži period, jer ja sam trenirao, možete misliti da sam bio trener reprezentacije koja se ne takmiči. Strašno. Od 92. do 95. godine. I tad sam bio i trener, i tata, i mama, i savez, i sve živo. Prema tome, a ovi igrači verovatno u to vreme nisu imali dovoljno poverenja u te programe, u organizaciji i sve ostali, na taj način neki o to otkazivali i verovatno na neki način nekada isprovocirano dolazi do takve situacije. Siguran sam da nije postao ni jedan igrač koji recimo ne bi igrao za reprezentaciju. To i trener i tata i mama me podsjeti da pitam, Neno, je li istina da je u ovoj kući napravljena daleko od očiju i javnosti jedna mala žurka uz laganu muziku na kojoj su došli svi igrači neposredno pre odlaska na takmičenje? Istina je, ali to je bilo prošle godine pred kvalifikacije. Pa to tako neki pokušaj sa moje strane da ih približim kao mama. To tata je mama, zato sam i pitala. Jer kad je Dušan prvi put bio trener reprezentacije sa onim našim slavnim momcima, od toga je ostalo tog takvog našeg druženja, prijateljstvo koje traje dan danas. Ovi su mlađi, verovatno da bih i mamama ovima mogla da budem, što onima nisam mogla, ali mislim da je lepo da se svi mi zajedno između sebe upoznamo i tako. Kako se koncentrišete pred velike utakmice? Negde sam pročitala da u vreme dok nije bilo karantina, vaš brat je u stvari iz Golubarnika odlazio na utakmicu. A vi kako sebe smirite? Tačno je da je moj brat pred sve krizne slučaje, da ih ne pominjem, i kada god imao neki problem, duševno umirenje nalazio pored Golubova, čak i kada su u pitanju utakmice koje jesu stresne. On je jako emotivan bio, daleko sigurno emotivniji od mene. U mom slučaju nije taj slučaj, jer ja kada sam sa Golubovima, ja ne mogu da nađem nijednu ideju, inspiraciju, jer ja mislim samo na Golubove. Ja uvek pred utakmicu, recimo, ne dozvoljavam da me bilo ko uznemirava, onda se opustim, opušten sam totalno i jedva čekam da utakmicu. To je najlakši deo mog posla. Ako je nekoga za utakmicu, kaže, sad počinju utakmice, sad će da bude mnogo te. Meni je najlakše, recimo, voditi utakmicu, ako imam dobar tim, iako sam uradio sve i pretpostavljam da je sve to urađeno. I moguće je da u tom momentu, verovatno, posle nekog tuširanja, opuštanja, čitanje štampe pred utakmici, tako ne, listajući taktiku i ostalo, da se donesu neki ključni momenti, da sine neki klik da bi se čovek opustio. Tako da nije, ja sam možda ovo malo raširio, ali je tako otprilike. Moram samo da vas pitam, kako ste mi u dogovoru rekli da ste vi sagovornik koji je težak i retko se otvara i nema šta da priča baš mnogo pred kamerama? Pa ne znam, možda treba da damo kompliment i vama i vašoj emisiji, otkud znam da sam se ja možda, što kažu, otvorio. Nije moj izraz, pa sam počeo da pričam. Verovatno sam stil i vi i da su me na neki način moguće isprovocirali. Mislim da nisam neki baš zahvalan zagovornik koji će da previše toga interesantno. Ne znam koliko je sada to sve. Ne, uvek ovako skroman ili... Pa jeste, u stvari, uvek skroman, da. Vidjet ćemo vas večeras u Beogradskoj areni na koncertu, ali ova emisija ne bi bila kompletna da vas ja ne zamolim da pokažete Golubarnik. Može?
To je isto deo... Bez toga nećete upoznati deo našeg života. Jako mi je žao da